boy. I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle A to Z, sada bojim ljudi, ja nemam pojma koja je epizoda, iskreno nisam proverio prema što sam upalio, ali ono što je bitno jeste da je Jungle A to Z tu i da se vratio, tako da nova sezona, pre-season, sezona 10, promijenjena mapa, znate već, pričali smo, igramo, streamujemo sve, ali nismo još snimali Jungle A to Z pre-season, tako da ovo će biti prva epizoda sa odličnim junglerom i sa, naravno, broken runom. Ja sam spreman, nadam se da ste spremni vi, tako da hajde dođemo u ovu epizodu. Svi ste bili u fazonu, da boli me, pičko, šta je sa Jungle A to Z-em, da li ćeš ga završiti, hoćeš, nećeš, ljudi, tako da, ja sam spreman da ga završim, nadam se da ste spremni vi do kraja godine, ćemo verovatno snimiti sve epizode, ostane neki 20-ak, bit će novi heroj koji je ono, what the fuck, ali dobro, da. Broken runa, nikad jača, nikad bolja, ovo sranje od rune, kako se zove, Conqueror, zaista je onako busted, tako da ja sam siguran da ćemo mi da pokidamo ovaj game. Radimo 3 kampa, moćemo probati da gankujemo, u suštini mislim da vi uopšte nije toliko loša sad u ovoj sezoni, to sam tek sad skonto, s obzirom da je vi odlično sa power farmovanjem. U ovoj sezoni izgleda će se dosta power farmovati, pogotovo što je vi dobar carry. Sad, obično si igra Aftershock, mislim, do sad si igra Aftershock, ali meni Conqueror ljudi malo deluje broken, inače mislim da sam trebao da uzmem Q, a ne E, to da znate, mislim da je Q bolja magija. Ali nema veze. Čistimo ovaj kako se zove Raptore. Znate već kako to ide, ja sam spreman da pokinem, nadam se spremni i vi. I ono, ajde ubacimo jedan speed up kako ja čistim brzo džunglicu pa da idemo na neke crazy plevi. Inače ljudi, završili smo u Diamond trojici sezonu, dobili smo rewardove na Jungle A to Z-u. Iskreno razočarenje malo, mislio sam da ću moći da stignem do Diamonda, ali opet nije uopšte lako ljudi, iz prostog razloga što igrati heroje kao što su, ne znam, veliko s prošle game u džungli uopšte nije lako. Tako da nema veze. Sada je malo promijenjena džungla, dobijete manje experijensa, to je jedan mali problemčić koji postoji, ali opet možete da se snađete da igrate oko toga. Ali zato se brže spawnuju kampovi, tako da ja sam radio full clear, odmah sam se resetovao, odmah idemo na goleme i probat ćemo možda da ubijemo top lane. Bodrane nisam baš go da gankujem, zato što ono Zyra kan, tu je Jarvan. Meni je okej, on nije uspio napravi kill, ja ću moći malo da power farmujem i pravimo neke plejeve oko topa i mida. Možda i bot, ali bot će biti mnogo teški, tako da, ajmo naprej, ajde naprej, više, šta je Kenio, ajmo naprej. Ubacimo hej, ne znam to. Lik je playmaker. Pa jeste, ja ako uzmem ovog zmaja, mi smo super. Menja se mapa na 3 zmaja, pravit ćemo guide-ove, pričat ćemo vam kako to funkcioniše, sve u nekom od klipova. U Jungle A to Z fokus će biti da probamo da dobijemo što više partija. Znači, ako mi možemo da izdobijamo sve game-ove do kraja, to je bilo fucking insane. Tako da, prvi zmaj, infernalčina. Ja sam srećan. Ovo je bilo tako loše od mene, ga nisam pogodio sa Q. Koliko je ovo bilo boosted! Da ga ja njegu uopšte ubijem. Da. Nice, još ti flash off. Let's go! Treba li da uzmemo zmaja? To će biti drugi zmaj. Znači, Mountain ili Ocean će nam biti poslednji zmaj. Iskreno, ovi zmajevi su mnogo, mnogo zanimljivi ljudi i promjene koje su se desili u ovoj sezoni su insane. Epizode će biti tune ljudi dok ja ne uđem nazad u forum za snimanje Jungle A to Z-a, nemojte ništa da brinete, malo će mi trebati vremena. Ocean je treći zmaj, tako da igramo oko Oceana, mislim svako igrate oko zmaja, budemete 4 zmaje, mnogo ste jaki. Uskoro će Herald ponovo, drugi spawn, to moramo da kontestujemo. Ja idem na Trinity Force. Skroz okaj. Nice.
izintovali su život, ja sam dobio shutdown, ovo je bombona. Bombona, tamo ne daj mi to. Ma, veću svoj. Imamo red buff, imat ćemo Heralda, blizu sam Trinity, ićemo na Sanguin Blade, pre-broken item. Znači, znate što znači pre-broken? Zato sam u fazonu bio da je vi sa Conquerorom, Sanguin Bladeom i Trinityom, ako dođete od ta tri itema, i recimo nekim Steraxom, Mićo. Bukvalno niko neće moći da me dobiju 1 na 1 duelo. Koja vrtelica, ali smo ga izvrtili bre, dođi na double ima. Malo levo, malo desno, oćeš ovde, oćeš onde, brate, kako sam ga lijepo izvrtio. Tamo smo ga izbitovali, zašto sam znao da je Yasuo u blizini. I ako mi Yasuo baci ovaj, kako se zove, ult na njegove EQ, ja sam mrtav čovjek. Ali ovako smo ga izvozali za sve pare, igrao sam oko moje pasivne. Sarno, ovo je doktorski bilo. Ovo je bilo... Ovo je bilo genijalno. Ne znam smanjiti, zato moramo ovo. A kažem ti, ne znam smanjiti, brate. Ne znam smanjiti, zašto tučeš jebenog zmaja, a ne ovog lika da ubiješ? Aj... Ne, trebao sam nabacim na ovoga. Može i nisam. Može i nisam. Ali da sam bacio zapravo na... Mnogo bi bilo bolje da sam bacio na Rakana. Dobro. Ne veze, vin je vin ljudi, ali tako. Nije bitno koliko ste loši, već koliko vas dim iznese, to je ono što je najbitnije. Mi smo uzeli tog Barona. Dobili smo ga skoro na svima. Ne vidim ko ima Barona, pa nema. Baron, buff nikada gori. Ovaj Baron buff nikad gori. Mnogo mi se ne sviđa kako su ga napravili. Ne, mogao sam da bacim na Zaju, brate. Mogao sam na Zaju, Zaja radi mnogo damage. Kennen mi ne bi radio toliko damage, a Zaja bi shoto. Fucking shit, trolujem! Neće ovaj li. Ja ne znam šta rade ovi ljudi, majke mi. Okej. Nooo! A me prebijali. I daj ljudi, vrati se Jungle Eat UZ. Biće češće sad do kraja godine. Upalite taj like ako niste, subscribe-ite se posljednete na imar, ali upalite taj like. Da li ćemo stići od vas ome ili nećemo stići, nije ni bitno. Ali upalite taj like. Idemo samo jako do 50k do kraja godine. Verovatno stižemo, bit će gusto. Iskreno bit će gusto, ali ja se nadam da stižemo, tako da... Imali smo odličan climb zadnjih 10 dana što se tiče subova, samo i po 10 dana. To ponovimo ponovo, taman stižemo do 50k. Nemam Q, ali ovo da gultam. A možemo da česom. Če te ulovimo! Vate ga za noge breje! Nema kuda, nema kuda. Brzi zapravo ima ova sranja dajta. Sviće da li vratno kako zida. Nije. Ali ja ga lovim. Ode.
iskrenost. Gde je nestao? On je ušao u težbu not. On je ušao u težbu not. O bož. Ali, ok, mogu da ušetam i da izjentam život. Gdje sam ovdje će pogoditi, inače ne bi gađa. Ali da. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ostavio tebe, ho, ho, ho. Čobe, idemo u potre. Ajmo. Druga runda. Šta igra brže, ja mislim. Iako ja imam manji cooldown na Q, brate. Ono, ovaj kako se zove. Dobijemo sa flashom kad sreći. EQ će baci. Prvo udariti mene slobodno. Ok, loš sam. Loš sam, baš sam loš. Sad je vreme, ljudi, da triple kill. Ok, to je jedan. Dolazi Jarvin. To je dva. Ajmo. Opet ga jurimo. Opa! Opa! Let's go, bre, navataj ga, sedma sreća. Ne, svus, ne, završao je game, ne. Sad će zajed, sad će zajed. Moći kurat, poti Jacksa. Dobro, ljudi, nove epizode Jungle Etuzio. Krećemo sa vinom, što je jako bitno, tako da, malo po malo, ostalo je, kažem, nekih 20 epizoda do kraja. Nismo dugo snimali, tako da sam nema markice. Pogubljen, ali vratit ćemo se skroz vi. Vrate, Conqueror V broken što se tiče healinga, ali opet nije to toliko bilo, ali iskreno broken je. Conqueror i Sinking Blade, ta dva itema zaista zajedno su neverovatno broken. Tako da hajde vidimo koliko smo dobili LP-a, to je jako bitan faktor. I da, kad završamo Jungle Etuzi, sve kutije koje smo skupili tokom Jungle Etuzi i Kijeve ćemo otvarati, tako da će to biti bombonica. Plus 18, ući ćemo Diamond 2 uskoro. Ljudi, to je bilo to za ovaj epizod, ako vam se svidjela, obavezno lajkujte, subscribeujte se, postanete gamera i naravno upite to zvonce da uvijek znate kad izlaze klipovi, a mi se gledamo na streamovima svaki dan na Facebooku, i da, to je bilo to, ljudi, peace! Nice shot, Cupcake!